Pomože Bog, dragi prijatelji. Moj i vaš gost je zaista jedan vrstan poslanik. I ja tu zaista i mislim, i evo, već tri mandata smo čak i zajedno kolege, ali vrstan je zato što ima neverovatnu oratorsku sposobnost. Mnogi ga osporavaju upravo zbog toga što on kroz svoje lucidne komentare i šaljive komentare potpuno dovodi do ludila političke protivnike koji ga, mora da priznam, neretko časte najgorim mogućim uvredama, no to je njemu, ja sam ubeđen, najbolji pokazatelj da zapravo fantastično radi. Neverovatno poznaje poljoprivredu, neverovatno poznaje muke srpskog domaćina, sam se trudi koliko god može da se bori za srpskog domaćina, a jedan je, pa mogu slobodno kažem, od onako lojalnih, baš lojalnih, koalicijnih partnera vladajućoj Srpskoj naprednoj stranci i koji, mora da priznam, nikada nije, bar toj vladajućoj stranci, pravio nekakav problem, već naprotiv. Uvek je bio neko ko se mnogo više ponekad borio za samu vladajuću stranku, odnosno samog Aleksandra Vučića, nego mnogi njegovi poslanici. Moj i vaš gost, gospodin Marijan Rističević. Poštovanje, dobroveče, dobrodošli. Bolje vas naš, nego da ja se pipnem prvo da vidim da li sam živ, naš. Toliko si me hvalio da se obično tako hvale oni koji je život napustio. Pa da se pipne malo. Nemoj, Madeleine Albright nam je otišla. Tako da Mislim, ono, ja nisam siguran da ona bila ljudsko biće. Monstrum. Neki su tamo na Twitteru napisali da je uginula. Pa. Ja baš ne mogu to da napišem, ali razumem one koji su to napisali. Pa, potpuno sam saglasan. Monstrum, to je neverovatno u ljudskom obliku, ali eto... Šta ona sve govorila, pred bombardovanje i za vreme bombardovanja. I kako danas, posle toliko godina, Marijan Rističević ceni taj početak bombardovanja? Isto kao i Aleksandar Vučić. Ja sam tada bio za to da ne idemo u neki prevelik sukob, da otprilike vidimo šta moramo, šta ne moramo. Ja sam jedan od onih koji je tvrdio tada da će nas Rusi za dobar kredit sami bombardovati. A to je bilo jezivo, znači 23. uveče, znači mora da je, kad se prisjetila mog govora, razumeš, 23. Albrightova je i preminula, baš 23. To je bilo negde pre, u toku dana, bila neka sedmica i mi smo se otprilike uzdali u to da će nam Rusi pomoći, Kinezi i tako dalje, mi kao država, mi kao celina. Ja sam to sporio, doživljavajući jezive uvrede, sećam se Todorovića. Mirko Marjanović mi je čak dobacio da sam izdajnik i tako dalje. Međutim, moje mišljenje je tadašnje kao sadašnje Vučića, da je on danas tvrdi, nije siguran da je Milošević iscrpeo baš sve mogućnosti, ali to nije bio razlog da nas surovo bombarduju 78 dana i moje mišljenje je da je samo prvih 20 dana NATO pakt vodio rat protiv vojske SRJ, to se tad tako zvalo, i država se tako zvala, mada je u većini slučajeva žrtva bila Republika Srbija, Crna Gora, čini mi se aerodrom Golubovci i tako nešto, neki vojni objekti, ali su posle 20 dana počeli da vode rat protiv civila koji je trajao do kraja 78 dana. Znači, tu imaš osiromašeni uranijum, imaš gađanje vozova, autobusa, Aleksinac, Niš, Mostovi, Surdulica, dve rafinerije pored dva najveća grada, zamislite tu vrstu ekološke katastrofe koju ovi sad zeleni uopšte ne pominju na današnji dan, vidjet ćete, nigde neće pominjati to da je NATO pakt i tih 17-19 zemalja koliko je učestvovalo u tome, da su napravili pravu ekološku katastrofu, gađanje transformatora, pisi ulja i tako dalje, ostavljanja gotovo cijele Srbije bez struje, grafitne bombe i tako dalje. I ja mislim da suroviju ratnu operaciju i agresiju u čovečanstvu ranije niko nije sproveo, pa ako na to posle dodate osvete po
Kosovo i Metohiji, ako se to može uopšte zvati osvete, zločini koji se završili čupanjem organa na živo. Dakle, to je gotovo nevjerojatno koji bes su oni iskalili na jednom malom narodu i da su pri tome, kako to kod mene Sremci kažu, cvikali, da bilo šta sem što su Albanci i dobrovoljci pokušali na Košarama ono da urade, pa ni tu nisu prošli pored golobradih momaka, pokazali su kukavičluk jer su nas gađali sa daljine, sa koje ne možemo da uzvratimo i tako dalje. I opet nisu mogli da nam nanesu vojsci SRJ, nisu mogli da naprave neku veliku štetu i onda su prešli na civile i mislim da Milošević i na određen način kapitulirao zato što su pretili da će Srbiju sravniti sa zemljom, što poznavajući ovo Albrightovu ne bi me iznenadilo i da smo i takvu vrstu Hirošime i Nagasakija doživjeli. E sad, zašto ovo pitam? Zato što neretko... Inače, ja kao izdajnik sam se 78 dana družio sa radaristima. Da, to je bilo najmanje... Marijan Rističić je bio protiv vazdušnoj odbrani, je tako? Da, ne, ja sam se družio sa radaristima, s obzirom da se oni moraju da se dislociraju i jedno od sedišta je bila, tada sam imao neki kapić, jedno od sedišta radarista je bilo u mom kapiću, dakle, oni su, sem što su napravili bazu, oni su gledali da se disperiraju. Kako to da kažem? Dislociraju. Ne, da se, kad su slobodni, da nisu svi u bazi, imali su neku taktiku da se malo raziđu po selu i tako da. U mom, ako je to opšte selo sa 3000 nešto stanovnika, postoji spomen česma koji su izgradili radaristi. Oni su imali nadimak Sremske lisice. Malo ljudi zna... Jesi mi neče imao pogrešnu informaciju da sam navodno čuo da ste bili mobilisani baš u protivvazdušnoj, nisam ni znao da... Ne, ja sam bio onako... Aha, pa okej. Ja sam bio dobrovoljni konobar, da to tako nazovemo dobrovoljni konobar sa drugovima, radaristima, to se, ja mislim se jedinica zvala zvanično vojin, ona je, da ne govorim da je, glupo je, ajde možemo da kažemo da je Batajnica... Ali, znam i tačnu lokaciju, ali je glupo, verovatno znaju i drugi, ali je glupo da navodim. Mi smo posetili, posle rata sam ja imao posetu toj lokaciji i onda sam video koje su bombe korišćene, da recimo bunker koji je njima bio namenjen u njihovoj bazi, 5 metara ispod zemlje, gde su postavili neki kreveti, čak i nešto automatskih pušaka i tako dalje, oni su uspeli da probiju to. Sve puške su bile onako istopljene, kreveti i tako dalje. Nešto jezivo je, možete zamisliti šta bi se desilo da su ih tu zatekli. Međutim, bilo je dovoljno pameti, da ne govorim šta su sve koristili, ne daj Bože, možda će opet koristiti. Ne daj Bože. Dakle, da sam veoma, veoma upoznan. Mada današnje savremeno naoružanje za tih 20 evo... Na njih su bacili kasetnu bombu. Ja sam gledao kad su bacili kasetnu bombu na njih, na one koji su bili na položaju pored radara, ali su bili tako dobro inženjerijski odrađeni, ukopani, da niko nije postradao, a kad su se vratili u moje selo, svi su nekako neki eksploziv mirisali, valjda je to zahvatilo. Ali prateći danas bombardovanje Ukrajine, naoružanje je do te mere napredovalo. I toliko precizno, pa ne, ali do te mere precizno gađa i topi, ovo recimo ovo što Rusi koriste, ovo je supersonično, ovo je nešto neverovatno, mislim, prosto da ti si sa kiseonik, da te sprži. Meni je žao Ukrajinaca i tebi sam rekao svojevremeno da je Zapad besan, on misli da ima ekskluzivno pravo na vojne intervencije i da će trošiti nemilice Ukrajince u borbi protiv naškode Rusiji. Vrlo mi je važno, znači svaki srpski domaćin, a evo ti si neko ko je čitav život na selu, ume da izračuna koliko može da se prostre negde. Šta može da proguta, šta može njega da proguta. Da li smo tada, ajde, Milošević je, za razliku od Zelenskog, realno bio ozbiljan političar. Znači, Milošević je ipak bio neki držaj. Ja nekada da sam pomalo i preterivo. Znači, veče pred bombardovanje, ja dođem i kažem, nemoj da se pozivate, to je uglavnom SPO bio.
SFO se tu žele ogrebati za neko ministarstvo. Ministarstvo i ja sam bio jedan od onih kojima je neko mi prosledio poruku u sred rata da ja kažem Vuku Draškoviću kako će on koji napusti Miloševića biti zakucan za Haški tribunal. Poruka je bila za njega i za Bulatovića. Bulatović nije napustio Miloševića, a Vuk Drašković je dan posle toga organizovao emisiju na studiju B i napao vladu iz vlade. Dakle, napao Milošević je bio savezne vlasti, ministar u saveznoj vladi, nadležan za odbranu Kosova i Metohije. Njegovi poslanici su tvrdili, recimo, da otprilike ovako, kaže na ruke Ivanu Kovačeviću pročitati na sednici Narodne skupštine, onda se čita SPO će braniti i odbraniti Kosovo i Metohiju. To tek toliko da podsjetim Vuka Draškovića šta je... Dobro, ali zašto? Ajde kaže, samo da se vratimo za to računanje. Ne ravnam se prema sili koja je ispred mene, ispred na svetinju koju branim. Ja izađem i kažem, ljudi, nemoj da se pozivate na cara Lazara. Današnji car Lazar neće otići na Kosovo, a mali Marko, taj će sigurno zakasniti. Nemoj da se pozivate na Ruse, Rusi su sad tada bili u takvoj situaciji. Rusi će nam za dobar kredit sami bombardovati. Dakle, to je bilo onako jedan govor koji je bio po meni, bila moja obaveza kao narodnog poslanika koji je mislio da nešto malo bolje vidi od ovih koji su dobili naređujem pročitati na sednici Narodne skupštine. Sad zamislite, uporedite šta Vuk Drašković danas... A zato pije, koliko je važno imati na čelu države čoveka koji bi ume da izračuna? Ali ja sam preterivo sa Miloševićem, to vam govorim kao način na koji sam ja preterivo. Milošević jeste bio ozbiljan političar, ali po meni on napravio niz grešaka. Prvi je trebao sprovesti demokratske izbore i da ne ulazimo u tu istoriju. Zato što imamo najveću podršku na teritoriji bivše Jugoslavije. Znači, on nije trebao da bude kočničar demokratskih nekih promjena i tako dalje. On je dopustio da Tuđman bude kao neki demokrata, Kučan i tako dalje, a u principu on ima najbolju šansu da bude neki narodni čovjek i da kaže, ja više neću komunizam, ja hoću demokratiju i tako dalje. Bez obzira da li bi to on iskreno želao, on je trebao otprilike da... Pa slažem se, ali ili u momentu pada Rusije ti dalje podržavaš one što vrše puč nad Jelcinom, pa podržavaš i takve stvari. Ali koliko je važno, evo imamo primjer Zelenskog, znači Ukrajina je izabrala za predsjednika čoveka koja je lakrdijaš, znači koja je prosto bavi se komikom. Smešan čovek od prilike napravi smešnu državu. Ali nešto napravi smešnu što u kanali. Može napravi tragi komič. Upravo to, znači šta se ovo trenutno dešava u Ukrajini da su ga tako navukli, da je ušao u sukob sa komšijom koji je višestruko jače, koji ga je nalupao kao kantu. Mislim, ljudi sad gledaju kao Ukrajina vraća neke snagma, kakve vraća, ovi su im polupali državu, infrastrukturu, slupali im gradove. Ne, Zapad ne voli Ukrajinu. Zapad ne voli Ukrajinu, zato je troši, sa željom da naškodi Rusima. Ono čega se ja bojim i ono što sam pričao i ranije, ne znam, možda... Da neće nas da tako neko troši. Možda i sa tobom. Recimo, neki poslanici ovako sve misleći mi onako osporavali, posebno ovi sa ukrajinskim zastavama što šetaju. Valjda misle da ćemo sa ukrajinskim zastavama lakše dobiti izbore. Znaš ih redova mangupi. Dakle, oni se ima sporavali. Ja sam tvrdio da u želji da naškode velikim Rusima, pošto neće moći da idu do kraja, Rusija je atomska sila i po meni Putinu, Stani Pani neće prezati da baci atomsku bombu. Što je najavio? To je svoj Dmitri Peskov je najavio upravo to. Može da najavi, a da ne misli, ali ja mislim da on misli da je upotrebio u slučaju da Rusija bude toliko ugrožena i da se Zapad toliko umeša, ukoliko ne bude imao nikakva druga sredstva, on će braniti Rusiju čak i atomskom bombom. To je moje čvrsto uverenje. Ja sam tvrdio da u želji da naškode velikim Rusima, kad to ne budu mogli, da mogu da nalupaju male Ruse, a to smo mi. I kao što vidiš, mi imamo razne zamke koje ne važe, kao gorivo može na zapad, kod nas ne može. Imate niz nekih aktivnosti koje su direktno uparene protiv malih Rusa. Koliko to srpski domaćin danas razume? U kakvoj smo mi poziciji kao zemlja? Srpski domaćin to razume, ali najbolja priča je priča od 27. marta. Dakle, vi imate generala Simovića, vi imate čak i uticaj Sovjetske Rusije u to vreme, posebno Engleza, kojima je ipak bilo stalo da se izvede taj vojni puč i tako dalje, da se Hitler razbesni. Jer onaj sporazum
po meni što smo imali sa Hitlerom bio način da se izbegne rasparčavanje jedne države koja je napravljena kroz Balkanski i Prvi svjetski rat srpskom krvlju. Mi smo ušli u taj 27. mart, general Simović za 200.000 funti. Odmah na početku rata general Simović i njegov brat i žena, čini mi se, beže u London. Iz Londona on postaje, interesantno, on u Londonu postaje pobornik komunističke Jugoslavije, tako dalje, pazi kraj. Zanimljivo je da za 6. april bio zakazao, kada je bio bombardovan u Beogradu, da zakazao venčanje ćerke. Da, bilo je venčanje ćerke, ali ja mislim da on negdje zbrisao između 10. i 15. aprila, da je preko Grčke pobegao u London i tamo je pokušao da se kvalifikuje sad za nekog namjesnika ili tako dalje, kada je naš kralj Petar, jel, rešio da podrži Josipa Broza Tita, kao, pa on je bio u Londonu. Ali oni koji su ratovali za njega su bili u surovim, i za tu vladu, jel? U surovim šumama Bosne i Hercegovine, jer Bećković rekao da nije silazio ispod 1000 metara nadmorske visine. I kralj za koga su ratovali, jel? I moj deda, jedan i drugi, jedan je zbog toga robio kasnije, osuđen 15 godina. Dakle, kralj podrži Tita. Razumeš, kraljevi vojnici nisu hteli da napuste ideju za kralja i otadžbinu, čak nikad ih je kralj izdao. A general Simović je 46. godine u ime komunista svedočio protiv onoga koji je ratovao za njega i kralja 3-4 godine u veoma surovim uslovima, preležao u Bosni pegavi tifus i tako, izgubio sina, mislim, komu je iz porodice bio u banjičkom logoru i tako dalje. To govori, to su bili oni srpski domaćini, kako bi rekao Bogujev Karić. Znači. To su bili koji su i u najsurovija vremena držali se vere, slave, nacije, otadžbine i tako dalje. Danas seljaci razumeju zemlju, oni doživljavaju zemlju ne samo kao predmet obrade, oni zemlju doživljavaju kao komad države. Dakle, oni su svjesni toga da su oni vlasnici države i da treba da je brane. Da nisu korisnički, da nemaju samo korisnička prava. Da država nije vlasnik naroda, ali je narod vlasnik države. I on određuje na izborima ko će da im čuva državu i da je unapredi da, pošto nijedan narod ne čini sadašnja generacija, već i one bivše, bivša generacija, bivše generacije, koje ne želi da osramoti, a svestan je toga da državu čini buduće generacije i želi da u što boljem stanju kao domaćinstvo dostavi svoju državu. I seljak na različit način doživljava i otuda bolji glasovi, nisu oni nepismeni, a oni su usmeni, kako ti kažem, ova beogradska elita je možda nešto sa diplomama, sa znanjem je veoma loša, posebno je, jedno je zvanje, a drugo je znanje. A posebno je taj patriotski osjećaj da bi oni radije branili svoje parkinga mesta nego što bi branili državu. I to smo više puta mogli da vidimo. Za njih seljak ide preko brvna na izborima. Ide preko brvna, gazi blato. Preko brvna trči, ali ne da bi glasao za vlast, već da bi zaštitio državu, da da priliku onima koje je birao, da zaštite u njegovo ime državu i da ona, da makar pokuša... Marijane, parking mesto se ne jede, a danas je došla situacija da je onaj ko posjeduje bilo kakvu zemlju, može nešto posadi, da se zulog zlata vredi. Ja sad vidim da ima veći stručnjak od mene. Ne mislim to na tebe, naravno. Ja sam gledao ovo izborne kampanje, to je katastrofa. Mi ćemo vama dati. Zamisli u ovoj krizi, kada čast srpskom seljaštvu, sramota na bezlovu srpskog gospodu. Ja mislim da je bio vladika Nikolaj. Ne. I sad nedavno, a ti vrlo dobro znaš, znači Žiče, ja obilazim makar svake dve godine, pokušam svake godine, ako sam negdje u blizini da odem, znaš i zbog čega, Svetog Save, zbog svega toga, zbog istorije Žiče i tako dalje. I ja obožavam tamo da odem, da vidim da je naša istorija tako bogata i gledam usput srpske domaćine, kako bi rekao Karić. Izuzetno su vredni. Ja gledam one sede glave i setim se prehrambene sigurnosti naših stanovništva. Te sede glave od kojih polovina i više od polovine nemaju nikakve penzije. Nemaju ni onih 12.000 dinara.
ja vidim koliko su, koliko vrede više nego što su i ovog trenutka, bez obzira što mi izdvajamo gotovo 500 miliona evra na razne načine podsticaje, ali najmanje podsticaje dođe do tih malih poljoprivrednih gazdinstava, 3, 4 i tako da. Vidio sam mnoštvo stočara i onda znam na čemu počiva prehrambena sigurnost našeg stanovništva. I zamislite te grube ruke i sve to i dođe neko za negu lica i tela, jel? I kaže, mi ćemo vama dati. Kako neko ko ništa ne proizvodi poput beogradske elite, ništa ne stvara, razumem, a troši, znači na određen način je društvena šteta, će dati onim, evo opet da upotrebim Kariću i za domaćinima, da će ona njima nešto dati, a pri tome ne proizvodi, novac je roba, jel? Oni ne proizvode nikakav novac, pa boga mi neke velike usluge i šta ja znam, ali pri tome će oni dati, ništa ne rade, ali će dati onome ko u gotovo nekad u nemogućim uslovima radi. I onaj koji na izborima ne treba mu nisko habajući asfalt, kao šta ćemo zamenimo u Beogradu asfalt, pa ćemo staviti ovaj, bez obzira što nema rupa, kao zamenit ćemo ga nisko habajući. Jedan asfalt, zlatne da im napravite svest, takve elite ne možete, to je nastalo od nekih otpadaka komunizma i tako dalje, komunizam otišao većinom u njihove džepove, od nekih raznih špekulanata i tako dalje, nastalo to društvo u Beogradu i to vam je teško promeniti. Treba da se posvetimo tim ljudima koji su vredni, poštovanja, dakle, ta prehrambena sigurnost počiva na njima. Videli ste da je zabranjen izvoz poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda iz Srbije, to se na određen način ne sme dopustiti, zato što je recimo cena pšenice ovde sad 30 dinara, na berzama okolo 50. Nije baš sasvim tačno da sve imaju skladištari, špekulanti, ali oni ako skupili tu robu, to je njihova, i njihov cilj je da zarade, pa da imaju novac da u narednoj žetvi plate više. Mislim da država sad treba da izađe sa zaštitnom cenom i da kaže gospodo seljaci, sa pravom da kaže gospodo seljaci, u ime onoga što ste vi značili u najosjetljivijem periodu za državu, za građane, ne samo Srbije, već i okoline, mi ćemo obezbediti da zaštitna cena, recimo kukuruza i pšenice, ne bude ispod 35. Pa dobro, ali činjenica da su oni, ispod 35 da su oni većinom tu pšenicu dali. Ja sam prošle godine tražio, čak i neki naši ministri nisu imali razumevanje, ja sam tražio da kupimo što više. Ja sam tražio da kupimo mineralno đubrivo i da ga menjamo za pšenice i kukuruz. Međutim, bilo je ono komotno, što Vučić sam priznaje. Bilo je komotno, ja sam razumeo da nam je potrebna prehrambena sigurnost našeg stanovništva, ali prehrambeni suverenitet. I zdravstveni suverenitet. Ja sam gledao kako sa vakcinama koju državnu... A čekaj, zaista se prvi put ne upotrebljava ove termine. Politički imidž na tome što obezbedilo vakcine. Šta podrazumeva prehrambeni suverenitet? Prehrambeni suverenitet to znači da imamo dovoljno hrane za sopstvene potrebe, prehrambenu sigurnost, ali i viškove kojima možemo biti suvereni u regionu. Dakle, da na određen način imamo manje mržnje, manje svega toga što je upereno protiv Srbije, zato što, kaže izreka, čiju hranu jedeš, njegovu i pesmu pevaš. Dakle, ja mislim da bi bilo manje pritisaka i da će biti manje pritisaka u odnosu koliko bi ih bilo da država nema viškove hrane i da od naše države u regionu ne zavise oni kojima hrana treba, a nemaju je u dovoljnim količinama. Da li je došlo to vreme da je hrana zapravo danas jedno najvažnijih oružija i resursa koji nedostaje, odnosno sirovina? Ja ću pokušati, bez obzira što ti mnogo znaš nešto, i da te podsjetim, recimo, ti imaš Kissingera koji je bio ozbiljno političar. Jeste bio Amerikanac, ali ja ne mrzim sve Amerikance. Valja ga čitati. Ja ne mrzim sve Amerikance. Amerikanci nisu čisti Srbi, na našu nesreću. Nego on je rekao, od prilike ovako, ko kontroliše hranu, taj kontroliše ljude. I on je pošao možda od izreke, kaže, najiskrenija je ljubav, ljubav prema hrani. I sad... Ali mi je nemilice bacamo. Trećina svetske proizvedene hrane se baci. Ako bi ja vama ispričao ko je glavni krivac za glad, vi bi rekli da sam ja vegan. Pa dobro, da. I to je zapad krenuo, onaj Nemac nije lud. Ja ću vam reći čime on krenuo. On je zeleni, je li tako? Ne znam šta je taj ministar koji je rekao. On je rekao da jedu manje mesa, tako, Nemcima.
Zato što recimo za proizvodnju kilograma mesa vama treba od 5 do 8 kilograma žitarica. Vi od jednog kilograma mesa žive vage možete da napravite 500 grama mesa koje je sveže, a pečeno može da bude od 250 do 300 grama. Vi ćete to pojesti za jedan ručak. Vi ste pojeli od 5 do 8 kilograma žitarica. Shvatite? Ako sa 5 do 8 kilograma žitarica možete da ishranite taj dan u potpunosti, 5-8 ljudi. Mada se ide sad i na tu priču da se ne jede belo brašno toliko i da nema potrebe, nego da se prelazi na alternativne razne vidove, jer kao nezdravo je. Mislim, ima sad svega što oni to... Pa ne, glad uglavnom je zbog, u svetu je zbog toga što, pa recimo, stočarstvo i poljoprivreda zagađuju životnu sredinu bitnije nego neke druge grane. Recimo, stočarstvo više zagađuje životnu sredinu nego sva prevozna sredstva na planeti. Jeste. Po gradaciji je drugo, posle industrije. Da imate metan koji je, ne znam, 20 ili 30 puta, ne znam tačno sad, opasniji od ugljen dioksida, efekta staklene bašte i tako dalje. Na zapadu već dodaju neke aditive, ne znam kako se to zove, u pripremu hrane za životinje, da, a proizvedu da se smanji ta vrsta emisije. Onda zapad, ono što mi ne radimo, ima tri komponente, mi imamo dve, to ti je u subvencijama, to su ti direktna plaćanja, i ruralni razvoj, to imamo i mi. Ali oni imaju treću, ekologija u poljoprivredi. I mi ćemo morati što pre da uđemo u to. E sada, taj prehrambeni suverenitet... Da li to znači da pobijemo stoku, kao što traže ovi razni ekološki pokreti, ili je to potpuno nenormalno? Ne, ali slušajte, što me niste podržali kada sam tražio da zabrana koje su, recimo, Svetlana Bojković izađe u nekoj krznenoj bundi, ta ekološka grupa i šta ja znam, možda je bila tu, možda nije, se zalagala za to da se zabrani uzgoj krznašica. Žuti su doneli zakon sa da će stupiti na snagu sa završnom odredbom, da će stupiti na snagu posle 10 godina. I to se desilo kada smo vidjeli. Ja sam tražio da se ta besmislena zabrana ukine. Zato što nije zabranjena upotreba krzna. Znači, možete uvesti, ne možete proizvesti. Dakle, sve okolne zemlje još uvek to rade, sem u Srbiji se one zabranjene. Mene su štampi prozivali, istrebljivač, ne znam, činčila i tako dalje. Pa ko ih je sad istrebio? Da li oni koji su ih zabranili ili onaj ko se zalagao zato što se one lišavaju života u polnoj zrelosti? Recimo, prasići, jagnići, to još uvek bi veliki otpori bili, pa oni to... Mene su više podržali francuski mesari, kobasičari koji su mi pisali neke mailove i rekli da prvo sledeće će biti zabrana proizvodnje mesa. Oni imaju jezive pretnje od tih raznih radikalnih ekoloških grupa. Evo, viš i ti si malo se nasmeo. Ne, ali nažalost se to dešava. Te radikalne grupe se pojavljaju i kod nas. Pa ima ono... To je jako zanimljivo. Znači, imaš, kaže, borba za selo i poljoprivredu u Nedeljicama, kao poljoprivreda, ekologija i tako dalje. Pri tome nisu uguglali makar pojmove pa da nešto nađu i da vide da je poljoprivreda najveći zagađivač, recimo pesticidi. Ja se sjećam kad je Vučić bio tamo jedan iskren čovjek i rekao otprilike da on testirao pre toga vode i tako dalje, da one zbog litijuma koji je u zemlji i tako dalje, ta voda ne upotrebljiva recimo za piće, zalivanje voćaka i tako, voćke i tako dalje. E sada neko dođe i kaže u ime Svete Nedeljice ima da bude poljoprivreda koje, recimo, pesticidi samo nekoliko, recimo 20-30% se zadrži na biljke. Sve ostalo ode u vazduh, zemlju i vodu. Znači, i ta intenzivna poljoprivredna proizvodnja takođe je ekološki štetna, ona šteti zaštiti životne sredine. Ali neko izađe i kaže, znaš, ono, sad ćemo mi da pređemo na poljoprivredu, da će biti ekološki čisto. To nije tačno. A drugo, ja sam sad gledao ove liste. Pa ja da sam bio koalicija Moramo, ja bi uzeo jednog seljaka tamo iz Nedeljica i stavio među prvih 10 na izbornoj listi. Nema ni jednog. Nema ni jednog. E sad vidite koliko je to iskreno. I onda Svetlana Bojković, ono kao krznena bunda, razumeš, a Marija Rističević je srbljivač činčila. Pa stanite malo, vi imate bunde koje ćete uvoziti, ne dozvoljavate. To su sitni poljoprivredni, recimo ovaj studio, koliko ima jedno? To je skandalozno, kako se inače maltretiraju ti ljudi? Recimo na ovoj površini su oni mogli da zarade sa tim, ne znam, kavezima sa peskom, mogli da zarade 500 evra mesečno.
I to je njima bilo zbog školovanja dece, bilo dragoceno. To su mali farmeri bili kojima mi nismo subvencije uopšte isplaćivali, koji uopšte to nisu tražili, mi smo tu proizvodnju ukinuli zbog takvih radikalnih stavova. I pri tome smo izgubili, recimo, imali smo holandskog, tamo još nije stupila zabrana, ali rekao 2023. stupa. Ukoliko vi dozvolite to, ja ću da investiram 50 miliona evra sa mojim drugim farmerima, da se proizvode nisu bile činčile, nego nerčevi. I sada neko izlazi u bundi, sećam se onog Mikija, ovog nesretnika iz Trstenika, tog, Aleksića, došao je na odbor, sav zapuhan, ono da brani Krznašica. Ali s obzirom da je bio član odbora, da sam ja otprilike pretpostavljao da on može da pravi problem, ja sam malo googlao, facebookio i kako to, i nađem njegovu sliku pored vepra ustreljenog iz karabina koji vredi po pričama 4-5 hiljada evra, karabin. Ali to je, ne znam koja je to bila, 2015. ne mogu setim godina, znači to mu je od Vlado Dinkića ostalo od onih čuvenih apanaža za ljudske resurse, kako se to zvalo, da ima udruženje sa starcem i tako dalje, da se ispumpavala pare od nezaposlenih da bi se oni kao nešto aktivirali, pa ne znam, nekoliko stotina hiljada evra po raznim ugovorima. Čovjek kupio karabin, putovao recimo Crveni trg, koji ja nisam video, pa da, to je skup karabin bio. Da. Pa je putovao tako, pa je u Kremlju bio u kožnoj jakni sa krzenom kravnom, a žena je bila onako u fulu, u bundi, i ne znam, od sibirskog vuka neka skupa kapetina, i sad sve u krznu, dolazi on zapuhan na odbor, on štiti Krznašice, zna, ja izvodim ono, znaš, ovako, kaže on, pa kao, znaš, ne navodići ni ko je supruga, ni tako dalje, ali on ono kao da to nije u redu, ja kažem u redu kad vi napadate moju suprugu koja ne radi u javnom sektoru, a vaša gospođa radi u televiziji Trstenik, a vi ste verovatno zaposlili i to spada u javni sektor i ona kao ja mora da bude predmet kritike, tim pre što se vi borite protiv Krzna. E, takvi slučajeve imaš, koliko je, i kaže za Svetu Nedeljicu i za seljake, onaj bije magazeli uz povike mamuti seljačku. Mislim onda, šta treba vašim gledovacima reći o licemerju te takozvane elite. Da ne pričam o tome da će nas vešati i juriti. Da, kad smo već kod toga, ja sam obavezan. Volio bih se vratiti u onaj prehrambeni suverenitet, ali evo. Evo, prehrambeni suverenitet, već sam objasnio. Znači, mi može li Srbija da ga ostvari? Država koja, pa država već sada ima određeni nivo prehrambene sigurnosti i stanovništva 100% i u ovom trenutku može da zadovolji potrebe više država u regionu. Što je značajno za Srbiju, kako ti kažem, mi govorimo srpskim jezikom, naši susedi govore jezikom mržnje. Dakle, otprilike da se makar spusti ta, kao i za vreme ove vakcinacije kada je bilo, pa je bila spuštena lopta, zato što svi građani iz okoline mogli da računaju na srpsku pomoć u vakcinisanju. Znači, dolazili se u Beograd da se vakcinišu, što je bilo dobro, to je zdravstveni suverenitet. I ove opreme, bolnice, sve što nabavimo, sve što obezbeđujemo, sve što se nekad plaćalo u inostranstvu i tako dalje, mi možemo da imamo i prihod od zdravstvenih usluga i tako dalje u regionu. Mi smo nekad išli u Tursku, X nos, gama nož i tako dalje. Znači, Srbija sad ima opremu gde i zdravstvene usluge mogu da doprinesu zdravstvenom suverenitetu, ugledu zemlje i smanjenju tenzija u regionu protiv Srbije, koje postoje, a ko zna koliko bi bile da ne zavise recimo od naše hrane. Ja sam od onih koji se zalažu, mislim da vlada ponekad i greši. Predsjednik ne greši, jer on donosi odluke na bazi informacija koje dobije. Ja sam bio pristalica toga da bude zabrana izvoza, ali da ona bude delimično. Da to bude zabrana viškova. A da naši tradicionalni kupci koji se snabdevali u Srbiji prethodnih godina mogu da kupe, recimo, na slobodnom tržištu količine, mesečne količine koliko su kupovali u prethodnoj 2021. godini plus 10%. Znači, da toliko mogu slobodno da kupe. Ja sam bio pristalica da se pšenica nikako ne dodatno ne izvozi, već da se izvozi brašno.
Bila je i zabrana i za brašno, ja mislim, kao bile su velike potrebe, ja mislim da to nije moglo izaći iz zemlje, naši mlinovi nisu mogli da samelju toliko količinu. Trebalo je dopustiti da nešto mlinari zarade, a da pri tome oni imaju tu neku vrstu sigurnosti da će im Srbija isporučiti to brašno. I recimo, vi ovaj mjesec carina to vodi evidenciju, Bosna je kupovala ovo mjesec prošle godine 10.000 tona nečega, kad dođe do 11.000 tona, izvinite, tek sljedeći mjesec možete da povučete druge količine. Time obezbeđujemo da oni nisu gladni, a pri tome sprečavamo mogućnost reeksporta. A kako gledaš ovo što u zapadnoj Evropi sada imamo situaciju, opustoše se svi ne, rapovi? Ne, bio sam za viškove, recimo da oni viškovi koji van tih potreba postoje, da vlada odluči. Sad reći ću javno, nema veze. Ja sam bio za toga da podržimo male države, afričke, latinoameričke i tako dalje, koji nemaju neke velike potrebe, da pre sve njih, a gladuju, da pre sve njih podržimo u određenim količinama. Pa kad dođe neko vreme za otpriznavanje, da ih zamolimo, pa ako žele da vrate takvu uslugu, ako žele. Znači, ništa da ne bude naređeno, kao mi ćemo vama dati, usloviti, mi ćemo vama dati, a vi ćete to, nego čisto da pokažemo pažnju prema tim malim državama za koje bi mogli očekivati da u buduće, kad bi ih zamolili da izvrše otpriznavanje, možda ovo nisam treba reći, ali sam rekao. Kako gledaš sad ovo u Evropi? I to je prehrambeni suverenitet. Emmanuel Macron koji najavljuje vaučere za ishranu, onda ne znam... Onda ti kažem još nešto oko poljoprivreda. Nemačka poljoprivreda ne mora samo da proizvodi hranu. Poljoprivreda može na zapuštenom zemljištu da proizvede energente. Mi možemo da proizvedemo, recimo, na 300.000 tona hektara ovih sitnih posjeda koji su zapušteni zbog ovih imovinskih odnosa, nasljeđivanja i tako dalje. Mi bi mogli, kad bi se malo bolje organizovali, mi bi mogli da proizvedemo negde oko milion tona uljarica na 300.000. Pri tome tu bi mogli da dobijemo 400 miliona litara biodizela. Mi bi trebali u budući da se organizujemo da koristimo žetvene ostatke u Vojvodini, pošto imaš vezu sa Vojvodinom. Recimo, mi negde oko 4 do 5 miliona tona žetvenih ostataka spalimo ili zaoremo, kada bi to malo... Kada bi sve to skupili, recimo, energetska vrednost tih 5 miliona tona ili 4 miliona tona, da uzmem, je negde 33%... menja 33% količina nafte. Znači, 3 tone žetvenih ostataka daje energetsku vrednost kao 1 tona nafte. Znači, od, ne znam, 4 miliona tona imali bi 1.333.000, menjali bi 1.333.000 tona nafte. Posebno je trebalo organizovati, recimo, naselja koje sad greju na gas i tako dalje. U Vojvodini znate kakva su sela, vrlo brzo se razvuku cevi i tako dalje, vrlo lako se kopa i tako dalje. Pa ne, može briketi, može mislim recimo, sve to... Recimo, da... ovo što kažete, mogu briketi, ali mogla da se na kraj svakog sela da se napravi po jedna energana koja bi se snabevala žetvenim ostacima iz atara tog sela i da se na takav način umjesto gasa upotrebi. Pa ne, imam ja uvek dobra ideja, recimo uljarice, mi smo mogli da proizvedemo čak u žetvenih ostataka veću energiju. Znači, to je obnovljiva energija, svake godine dolaze određena količina silaže i drugih žetvenih ostataka, stajskog đubriva, od toga se pravi, prvo, gas, pravi se gas, pa ako vam treba taj gas, imate gas, a to možete generatorom da pretvorite u električnu energiju. Znači, i na takav način smo mi mogli da proizvedemo dovoljno biodizela za poljoprivredne. Imamo li tehnologije da to radimo? Za poljoprivredne potrebe postoje tehnologije, imate već u Banovcima. Imamo li dovoljno ljudi koji znaju da to rade? Imate već, kako imate u Pećincima, već imate tu vrstu energana. Dakle, možete da proizvedete biodizel koji ima... Da li imamo dovoljno kapaciteta da se na taj način diverzifikujemo? Da li imamo prvo dovoljno ljudi? Dakle, mi bi trebali da imamo i dovoljno novca, to i košta da to pokrenemo, ali to je dugoročno rešavanje problema. Ali ćemo biti prinuđeni da to radimo zato što se sve više zahteva da se ide? Ne, to nema za sluše da se razumemo, to ne može da bude glavno. Naravno, ali može da dobra alternativa bude za... Vi imate problem u Srbiji sa stočarstvom, znate zašto? U Nemačkoj. Ti farmeri imaju, pored farme, imaju energanu koja proizvodi struju ili gas. I sada one se isključivo dodeljuju poljoprivrednicima. Ako od nas seljaci iz grada kaže daj mi komad zemlje i da pravim energanu. A ovde to farmeri imaju. Znate zašto? Time se pojeftini cena što ne zaradi na mesu, zaradi na električnoj energiji ili na biogasu.
I onda imaju tamo zapuštena zemljišta, recimo oni uzgajaju miskantus. A to je biljka koja daje dosta biomase, od koje oni takođe mogu da prave električnu energiju. Znači, poljoprivreda može da napravi električnu energiju, biodizel, za obradu zemljišta, a može da proizvede i deo električne energije kojom sve ti poljoprivredni proizvodi mogu preraditi u prehrambene proizvode i time stvoriti dodatna vrednost. Pa da ti kažem ovako, recimo mi izvezemo nekada izvezemo i milion tona i više pšenice, izvezemo tri više miliona tona kukuruza, mi ukupno za te žitarice, stočno brašno, dobijemo negde oko 800 miliona evra. Koliko tu dobijamo? Naši stočari pretvore u proizvodnju mesa, znači samo žive vage, to bi napravilo proizvodnju milijardu. Koliko tu dobijamo neku energetsku nezavisnost u toj situaciji? Šta? Kada bismo krenuli to da radimo, koliko tu dobijamo neku energetsku nezavisnost i samostalnost? Ukoliko poboljšali bi je. Dakle, ovo što sad uvozimo 10%, naš uvoz električne energije, ovi nesrećnici kad pričaju, nije zbog toga što mi imamo manje struje nego ranije, nego zato što nama industrija sad troši daleko više struje nego što je trošila u njihovo vreme i raste potreba za korišćenje električne energije. Dakle, ovo je bilo neka dopunska stvar koja bi nama domestila to da ne moramo da uvozimo električnu energiju. Ja ne govorim da to bude glavna stvar. A recimo da poljoprivreda koja troši električnu energiju može to da proizvede za svoje potrebe i da time preradi ono što uradi. Već sam rekao za stočarstvo da recimo ono što je vredilo 800 miliona može da vredi 2 milijarde ukoliko žive vage samo to upotrebite i tako zarade naši stočari dodatnih 1,2 milijarde. Ako to samo malo obradite, ne baš u konačnu obradu, ne baš u konzerve, salame i tako dalje, vi to možda dignete na 4 miliona. I mi onda izvezemo naš kukuruz i tako dalje, uvozimo meso, jer po SSP u kojoj je potpisan 2007-2008, vaši gledalci treba da znaju da mi ne želimo da sprečavamo uvoz, zato što mi imamo izvoz poljoprivrednih proizvoda vredan 5 milijardi dolara. Ako bi mi sprečili uvoz po SSP-u koji je potpisan, nismo ga mi potpisali. Đelić ga je potpisao. Da, i on je najlošiji u tom delu gde je poljoprivreda, mi bi onda ugrozili izvoz. Prema tome, ako mi imamo suficit u izvozu, onda bi sami sebi uveli na neki način sankcije. Ovo su jako dobre stvari koje se predlažu, jer, aj sad, kako cenite ove... Ne, mi imamo problem sa mineralnim... Zašto, on sukob u ruci... Ljudi iz grada ne razumeju. Ja sam tražio da mi subvencionišemo sa 20% cenu mineralnih đubriva. Ovo poslednje što smo dodali po hektaru. Ja sam bio pristalica da to upotrebimo u subvencionisanje mineralnih đubriva, u prihrane useva i zbog nove setve u kukuruzu. Mi ćemo zbog slabe prihrane ove godine izgubiti milion tona. Skupo mineralno đubrivo, ne mogu ljudi da plate, ali ja sam mislio da na neki način stimulacija bude to da čovjek ako hoće da koristi taj novac mora kupiti đubrivo. I hteo sam da recimo ti kao dobavljač imaš 20% na svaki kilogram koji prodaš seljacima. Mi ti refundiramo kao država. To sam hteo. I hteo sam da oni koji su već kupili dobiju refundaciju po računu. I da na takav način što bolje prihranimo useve, jer jedan kilogram mineralnog đubriva donese oko 5 kilograma, od 4 do 5 kilograma. I to danas postaje vrlo tražena roba, nemoj. I znači, na takav način smo mi, po meni, mogli da obezbedimo novih 800.000 do milion tona. Dakle, mi to nismo uradili zato što i nema mineralnog đubriva dovoljno na tržištu. Možda smo ranije, kada je predsednik Republike, da smo signalizirali ranije predsedniku Republike u razgovorima sa Putinom da je ugovorio određene količine. Ja sam zalagao da letos kupimo u leto, kada je cena mineralnih đubriva, da obezbedimo kupovinu mineralnih đubriva u leto kada je ono najjeftinije. A da recimo isporuka bude 90 dana ili tako nešto, se približimo jesen. I da za to dobijemo pšenicu i kukuruz. Da zamenimo, tako bi popunili robne rezerve, a pri tome bi imali bolji rod, imali sigurnost tu, mogli da obezbedimo određene unutrašnje paritete i tako dalje. To moje nije prošlo iziskivalo određeni novac. Mi smo ukupno upotrebili u prošloj godini
dok Aleksandar Vučić nije video u čemu je stvar, mi smo imali, zahvaljujući tome što ljudi dovoljno ne razume, a ni ja nisam politički dovoljno snažan u parlamentu, jer moji seljaci su prepustili svoja poslanička mesta doktorima nauka i advokatima, ima ih sigurno 1,5 milijuna, ali u Skupštini nema 100, nema ih ni 50, nema ih ni 10, zašto su oni svojom voljom, dakle nisu organizovali, njihova greška, da vredimo više, verovatno bi Aleksandar Vučić nama dao više mandata i na ovoj listi ne bi morali posebno nešto ni da se trudimo. Jer po meni tako specijalističke stranke ne bi ni trebale da imaju neku jaku infrastrukturu, treba da imaju da u organizaciji imaju simpatizere i glasače, sindikalno i politički udružene, da neko ko je sa nama primeti da vredimo politički daleko više i da onda imamo više mandata u Narodnoj skupštini, onda verujem, pošto su to, kako ti kažem, ljudi koji neće tražiti nešto što ne zaslužuju, ja verujem da bi bolje radili. Dakle, ovi koji stvarno i ne mogu da razumeju poljoprivredu do kraja, nisu bili za tu ideju. Ja sam tražio više novca da popunimo po 25 dinara kada je bila cena. U posljednji trenutak smo kukuruz pomerili cenu, na moj zahtev je pomerena cena, pa smo kupili određenu količinu i pojačali tu prehrambenu sigurnost. Po meni država treba da kupi po 200.000 tona jednog i drugog, a da time oslobodi ove privatne firme da mogu slobodno... Ajde sad ovako, u senci ovog jezivog sukoba gde realno 30% žitarica koje se na nivou sveta proizvedu, nema ih negde. Da, više ih nema. Ukrajina ne može da poseje, ne može ni da žanje. Sad tačne podatke, ne znam da Ukrajina negde 28 milijuna tona. Rusija je, čini mi se, druga, Ukrajina je četvrta na svetu po proizvodnji toga. Sećate da je nekada Rusija, dok je bila komunistička zemlja, uvozila pšenicu iz Srbije ili bila glad? Pa, eto, sad. Ne, oni će proizvesti jabuku. Moj savjet je uvek bio poljoprivrednici na priču krušku. Zašto to pitam? Koliko će sada ta cena realno skočiti druga? Nema đubriva. Znači, mislim, i đubrivo iz Rusije vam je najvećim delom dolazilo. Sad iz Irana se trudite da dovezete kako god. Ali koliko sve to utiče na našeg poljoprivrednika? Stočarstvo. Dakle, da smo pratili do kraja moju ideju, da stočarstvo, stajsko đubrivo je veoma kvalitetno đubrivo za useve. Trebali bi nam daleko manje količine mineralnih đubriva, ne bi bila skroz isključena, ali se recimo njihova upotreba u situaciji da svoju biljnu proizvodnju iskoristimo za svoje stočarstvo, njihova upotreba mineralnih đubriva bi smanjila za 2/3. Dakle, stajskim đubrivima, vi ne možete navodnjavati zemlju ukoliko nemate stajsko đubrivo, se ono upločava, gubi se kvalitet zemljišta, znači zemljište se degradira. A koliko generalno geostrategija, geopolitika utiče upravo, koliko sve ove stvari utiče na nju? To kad nema hrane dovoljno, kada se ne proizvodi, kada ne znam, evo ovakvi ratovi besne. Koliko zaista to sad, recimo, danas uticaće na nas na Balkanu, na našeg poljoprivrednog proizvođača, koliko to utiče da... Jer obično se svi sukobi vode zbog nekih sirovina. Kad nema sirovina, napadaš. Naša država treba da uči od Kissingera. Mi ne možemo zadovoljiti ceo svet. Nemoj sebi uvek da dajemo dimenziju koju nemamo. Ja u poljoprivredi ne dajem Srbiji tu dimenziju svetsku, kako ovi razni, znaš, no, kao i da ratujemo za Ruse ili za ove, ili za Ukrajince, ili ne znam, imamo ove grupe prisutne u Srbiji. Ja vidim dimenziju ono malo veću nego što mi imamo. Mi smo najznačajniji na tom, kako oni zovu, Zapadnom Balkanu. Sad smo i vojno i šta ja znam. Ali Kissinger, braća, ko kontroliše hranu, kontroliše ljude. To ne mislim bukvalno. Smanjuje se mržnja, bre, smanjuje se animoziteti. Srbija mora, bre, da posveti pažnju da kroz tu krizu koju opravdano najavljuješ, da Srbija mora da svoje viškove racionalno potrebe, da pri tome poljoprivrednici budu nagrađeni, da ne budu oštećeni. Dakle, ne može poljoprivrednik, po meni, koji je svoju robu skladištio, a nije sklopio ugovor, po znacima navoda sad, ko je sklopio ugovor, što bi neko sklapao ugovor, taj će imati dozvolu za izvoz. A dozvole su prilika i za mućkanje. Moramo od toga što pre da izađemo, da vidimo šta su potrebe okolnih zemalja i toliko može da kupite, a sve drugo vlada može na razne načine otkupom da ima u rezervama, pa ne znam, Albaniji treba... Jel se vraća intervencionizam u poljoprivredu? Zavisno. S obzirom da je to berzanska roba, znači... Ja bih gledao da to izbjegnemo što više možemo. Ali mi trebamo da taj suverenitet koji imamo iskoristimo u regionu.
Pa ne, pitan, zato što u zapadnoj Evropi sve više imamo da je, kaže, Nemačka, Francuska, že otkupljuju od seljaka, onda ne znam... Dobro, ovi što žarko ljube... Kaže, kupujte našu hranu i tu... Slušaj, ovi što žarko ljube Francusku, Nemačku i tako, znate koliki su podsticaji u... Ja sam tvrdio da bi naši poljoprivrednici zgazili evropski kad bi imali ista prava. Za 2-3 godine. To sam više puta govorio u Skupštini. Ne, znaš što je pitanje? Zato što Evropska unija je počinjala stup Evropske unije na slobodi tržišta. Međutim, mi sad vidimo da više nema slobode tržišta. To je oni su počivali na uglju čelika, prvo sledeće je bila poljoprivreda. Pa da. I njihova izdvajanja su 54 milijarde na 104 miliona hektara obradivi. Znači, oni imaju gotovo 500 evra po hektaru. Mi u ovom trenutku smo došli, imali smo 60, sad smo negdje na 120-130. A sad zamislite te zemlje koje su imali tako bogate subvencije, tako raskošnu mehanizaciju i sve drugo, su došle na prag gladi. Srbija sa lošijim uslovima privređivanja, recimo Hrvatska. Hrvatska je imala 3-4 puta u regionu veće podsticaje subvencije nego što to imala Srbija. Ali Srbija najbolje stoji, zato što ima najbolje ljude, ima najbolji poljoprivrednik. Te sede glave koje ja gledam svakog dana u kampanji, da, i to da ti kažu. Recimo ja kad dođem negdje na selo, prođem samo kroz selo i zastanem negdje, okupi se veći broj ljudi nego na Ponošove kampanje. To je živa istina. Ne, imaju fotografije tamo po društvenim mrežama pa nek ljudi vide. On kao dripac ide, bre, general. General ide kao dripac i drži dve ruke u džepovima, razgovara kao sa tri birača. Jeste skandalozno to. Ne, pa pogledajte tu sliku. Pa meni su zašli džep u vojsci. A kako je to moguće? Pa meni zašli džep u vojsci zbog toga što mi jedna ruka išla u džep. Kako je to moguće da jedna Hrvatska, Češka, Slovačka, kako god, imaju mnogo veće subvencije, a mi bolje stojimo? Pa mi bolje stojimo zato sam i tvrdio da bi naši ljudi pod istim uslovima pregazili Evropske za 3 godine. Pa šta se to dogodilo? Šta se dogodilo? Šta se dogodilo da oni, recimo, imaju problem sa rezervama, da nemaju dovoljno sirovina, da nemaju ulje, nemaju brašno, nemaju, a mi imamo. Šta se to dogodilo? Pa šta? Ja ne znam kako ti ništa nije jasno. Oni nemaju dovoljno vredne ljude koliko to Srbija ima. Dakle, naši ljudi koji su preživjeli 90. Nikad im nije nadoknađeno tu izraubovana mehanizacija i tako dalje. Podnali su teret vojnih i ekonomskih pritisaka, znaju šta je nevolja i tako dalje. A naši ljudi nisu vidjeli more, razumiješ, 99% nije vidjelo more, nije bilo na godišnjem odmoru, naviklo na teškoće. I u tim teškoćama, malo sad kad smo mi doprineli, malo kad smo ih pogurali sa ovo nešto malo podsticaja, oni prave produktivnost, po gazdinstvu nam je porasla. Fizički obim proizvodnje nije toliko, finansijski je porastao, ali nam je produktivnost po gazdinstvu, je li izumrlo, to je staro stanovništvo, 62 godine. Ali činjenica da imamo mnogo više njiva posejanih, da imamo da se... Produktivnost je porasla, mi smo... Produktivnost je porasla, imamo nešto malo bolji broj krava, ali smo zato kvalitetnim priplodnim grlima i podsticajima koji su 125.000 dinara po junici. Znači, ja sam taj koji je zaokrenuo da po hektarima ide manje novca, a da to ide u intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju, u stočarstvo, promenili smo čak i zakon o poljoprivrednom zemljištu. To je mnogo pametnije. Da oni mogu po privilegovanoj ceni, ja znam da tu ima zloupotreba, ali to treba sprečiti. Po privilegovanoj ceni, a to poslanici ne mogu, to treba ministarstvo da uradi, mogu da zakupe zemljište jeftinije nego drugi. Znači, dali smo im priliku, kada za vreme žutih mogu dobiti 125.000 za junicu? Nikad. I ne za 140.000 za kravu tele i tako za junicu. Priplodnu, kvalitetnu. Znači, ocenjuje se prvo da bude kvalitetno. Zašto je jedno i drugo? Zato što nabavkom priplodnih kvalitetnih muzara mi gubimo određenu količinu teladi za to. I zato nam je potrebna i druga proizvodnja krava tele i nekih vrsta goveda koja daju dobru podlogu, dobro tele za dobrog tovljenika. Znači, mi smo na ivici govedina, sad bi mogli da prodamo ne znam koliko, ali ne možete preko noći sve to da promenite. Znači, zato kažem da ovo žitarice koje idu za stočnu ishranu, treba da prebacimo da mi proizvodimo meso od toga i da na takav način što ne zaradimo u ratarstvu, zaradimo u stočarstvu. Pa da sve te farme dobiju pravo, ko želi, da ima tu malu energanu gde isporučuje energiju u našu mrežu, time raste količina iz obnovljivih izvora, a pri tome to dobijaju direktno farmeri, pa mogu da, ako ne ide meso, zarade nešto dopunski. Ima li ideja da se krene sa tim? Imam ideja. Ne, nego imali uopšte razgovora? Pa ne, Srbija je zemlja koja se diže i svima treba novac, tako da treba izdvojiti više novca. Produktivnost nam raste po gazdinstvu, to je sigurno. Imamo, ne znam, možda 100.000 manje gazdinstava nego pre 10 godina. A fizički obim proizvodnje je ipak nešto više. Problem je, recimo, u svinjarstvu.
Sada kad bi neko sprečio uvoz svinja, mislim da neće. A u ovom trenutku mi imamo da svinje neće gotovo niko da kupuje. Dakle, svinjarstvo se brzo odvija. Nama fali u domaćoj proizvodnji, to ti je rezultat SSP-a, 600.000 svinja mi uvezemo što u meso, što u živi. Negdje u vrednosti 600.000 svinja. Ili negdje oko 20% upotrebe svinjskog mesa nama dolazi iz inostranstva. Mi to na neke načine, a ne povređujući SSP, bi trebali da rešimo. Ili proizvodnja govedine, to je tako zlatna proizvodnja koju treba podržavati, košer klanje, halal klanje, Kosovo, Bosna i Hercegovina, Turska, Izrael, da ne pričam dalje. Da. A država je počela i da ulaže u jednu, mislim, da subvencioniše jednu vrlo zanimljivu stvar, a to je da mladim parovima daje novac da kupe kuću na selu i da otpočnu, život na selu. To ako se već radi, treba uvezati i sa Ministarstvom poljoprivrede. Gledao sam nekoliko televizijskih priloga. Slušaj, nemoj da ta kupovina kuća preraste u kupovinu vikendice. Ne. Daje se za život na selu. Da. Vidio sam čak nekoliko televizijskih priloga. Ako će da vidi da li živi. To, ako mi samo dozvoliš. Kako će da živi na selu? Ne, pa upravo to hoću da ti pomoći. Gledao sam prilog, mislim da RTS radio, mladi bračni par iz centra Beograda, sa Vračara. To mora bude održivo. Odlučio se da živi u selu Misač kod Aranđelovca, pokrenuli su čak i svoju proizvodnju kupusa, ne znam čega, i žive na selu. Odlučili su da žive na selu. Koliko to zaista može da se u ovakvoj eri potrošačkog društva i svega, da se zapati među mladim svetom? Ne, ja sam protiv. Na ovaj način, ja sam protiv. Kako bi trebalo to napraviti? Ja mi za to treba bude uvezano sa Ministarstvom poljoprivrede i da tako poljoprivredno gazdinstvo mora da bude u blizini neke parcele koju država ima u vlasništvu ili koju može da pribavi u vlasništvu, dakle da sem kuće da mu se dodeli zemlja, da se stimuliše u nabavci mehanizacije i tako dalje, da ta kuća ne bi prerasla u vikendicu. I u neku proizvodnju koja se... Ja mislim, si daje zemlja ko hoće da obrađuje, da ima... Da ne, a ko daje zemlju, izvini? Pa mislim, ako... Ne možete da date zemlju, zemlja se izdaje u zakup, recimo da zapušteno poljoprivredno zemljište koga u Srbiji ima i u nekih sitnih parcela koje su po raznim osnovama došle u državno vlasništvo, te parcele su neobrađene i one se mogu zakupiti po početnoj ceni od 0 dinara. Pošto sam ja radio izmene i dopune tih zakona, i ono što sam vam govorio, pogledajte kad idete po Vojvodini, koliko ima novih voćnih zasada, koliko ima nove mehanizacije, koliko priključne mehanizacije, koliko ima novih traktora. Kada je to za vreme žutih moglo da se nabavi? Nije, to je objektivno. Ali mi smo bili iskreni. Tu inače vidi napredak, vidi se i u zaštiti i u svemu račun. Oni tvrde 4.000 umjesto 12.000, da, to je bilo tačno. Ali smo na onaj novac koji smo tu uštedili od predsjednik vlade je dozvolio da u narednom budžetu još toliko dobijemo. I da poljoprivredu pokrenemo prema intenzivnoj poljoprivrednoj proizvodnji. I sad kad prođete po Fruškoj gori, vidite voćnjake koji nisu stari od 7 godina. Svi ti voćnjaci su zahvaljujući tim merama. I sad dođu nesretni žuti i kažu, a kod nas bilo 12.000. Ni to sad čak nisu... A niko ništa nije zasadio? Ne, ali niko nije mogao da kupi traktor. Zamisli neko koji ima 3-4 hektara zemlje, sad je kupio traktor, recimo. Traktor povraćaj je bio, ne znam, 7.000 evra, 8.000 evra, do 1.500.000 dinara su bili povraćaj. I sad zamisli, da kad je on mogao da kupi traktor, recimo, da smo mu dali 12.000, 36.000 godišnje. Šta mogu sa 36.000 da uradi? A recimo, nismo mu dali 36, dali smo 12.000, ali dali smo priliku da kupi plug, drljaču, priključnu mehanizaciju, traktor. Ima onih najgore što opštine treba da uvek odrede par činovnika koji treba pomažu ljudima u konkurisanju. Ima mnogo koji iz neznanja ne konkurišu, a vredni su toga da... Ajde samo ljudima, ako možemo da objasnimo razliku u subvencionisanju danas i onda. Ono je tada, kako je davano, bila suštinski tajkunska mera, da je tajkun zapravo kroz zakup zemljišta najviše dobio novca i jednostavno... Nije to baš tačno. To je bilo jedne godine, posle to ograničeni su broj hektara na koji možda dobije. Ali su suštinski su nam bile zaparložene njive, ništa nije rađeno. Niste razumeli, veliki nisu imali ta prava. Morali su da dele, prvo bilo 100 hektara, pa su morali da izdaju zakup. Ma ne, oni su slali svoje u podzakup. Morali su da daju po 100 hektara, posle je to ograničeno na 20 hektara.
Dakle, limit je 20 hektara, znači to je bilo jedne ili dve godine. Ali njihov glavni problem, ja sam pratio, 136 do 186 miliona evra je maksimalno za podsticaj išlo i to se nije dodeljivalo svima onima koji konkurišu. I svima onima koji su bili podobni. Recimo, Miki Aleksić je dobio kod nas podsticaj za traktor. Ja to ne prigovaram, ja kažem da to, s obzirom se bavi poljoprivredom, ja sam rekao upravi za agrarna plaćanja, nemoj slučajno da zbog njegovih političkih stavova nešto uradite što nije časno, ukoliko je zaslužio taj podsticaj mora da bude isplaćen. A koliko je obnovljena ovim sadašnjim merama, obnovljena mehanizacija? Pa eto, Miki Aleksić je dobio traktor. Ne, ali ima li ikakve procene koliko su naši domaćini obnovili mehanizaciju ovakvim merama koje je vlada Srbije donela? I zaštitu svojih useva, pošto vidim svuda sad polako te zaštite od grada, te prikriveno od raznih vremenskih nepogoda, znači vidi se jedna savremena proizvodnja, nije kao nekada to. Mi subvencionišemo i osiguranje. Dakle, 50% osiguranja, 50% osiguranja plaća država. Dakle, vi ako osiguravate uslov, samo plaćate polovinu premije, drugu polovinu plaćamo mi, a ima područja koje imaju čak i već procenat. Imaju lokalne samouprave, recimo kao Inđija, koja daje dodatna sredstva, ali opet seljaci nešto nerado. A i ove osiguravajuće kuće malo treba pritegnuti, zato što veće štete moraš da čekaš maltene sudskim putem da je utvrđuje. A što se tiče mehanizacije, koliko obnovljena? Za mene nije realno da štetu utvrđuje isti onaj koji treba da isplati. Za mene čak nije ni realno da recimo kvalitet mlijeka utvrđuje otkupljivač i kvalitet poljoprivrednih proizvoda. Zato moraju da rade laboratorije koje su poprično nezavisno od otkupljivača i da se na takav način seljacima, pa mnogo toga ispravljamo, mnogo toga treba ispraviti. Recimo, po meni u Ministarstvu poljoprivrede treba uvek bivši ministri da budu u nekom kolegijumu, ne znam to, da imamo neki kontinuitet. Mi moramo da imamo predvidiviju i dugoročniju poljoprivrednu politiku, poput Evrope, na 7 godina. Za mene je neshvatljivo, mi u Skupštini, pa ti si poslanik, mi odredimo nivo podsticaja i kažemo ove godine 430 miliona plus ovih 7 milijardi. Što se sad daje dodato po hektaru. Znači, doći ćemo do 500 miliona evra ćemo doći koji upumpavamo u poljoprivredu. U zadnjih 5 godina mi smo preko 2 milijarde ubacili u poljoprivredu kroz podsticaje. To bi u Evropi bilo na godišnjem nivou milijardu i pol. Znači, to bi bilo daleko. Da smo članovi Evropske unije, a nismo. I zato govorim da su naši seljaci vredniji. Koliko smo obnovili mehanizaciju ljudima? Koliko smo mehanizacije? To zavisi. To je ruralni razvoj, imaš priključnu mehanizaciju i tako dalje, imaš na hiljade traktora. Mislim da smo negde preko 10.000 traktora do sada. Do sada su, imate IPARD koji je 175 miliona, IPARD 2 se sad završava posljednjim krugom za mehanizaciju. Za to ljudi konkurišu, najmanje konkurišu za farme, što je za mene onako, meni to baš nije onako prihvatljivo, ne volim taj podatak, ali to je tačno. Najviše za ruralni turizam, imate 6 mera u IPARD-u. U IPARD 2 sada smo na putu, odnosno odobreno nam je IPARD 3, 380 i nešto miliona evra će naši poljoprivrednici dobiti od poreskih obveznika Evropske unije, ali moraju da konkurišu. Dakle, neko mora da izvrši tu vrstu edukacije, prvo prema lokalnim samoupravama, pa lokalnim samoupravama prema proizvođačima. I po meni treba u imovinsko, kako se to zove, za imovinu poljoprivrednih gazdinstava treba ubaciti što više para da se naprave farme, jer naše farme u većini slučajeva ekološki ne ispunjavaju uslove. Ti moraš recimo da budeš 700 metara daleko od, mi to još uvek tolerišemo, od nekog građevinskog područja. Mi imamo priliku da proizvedemo više, ali ne treba da budemo pretenciozni pa da kažemo mi ćemo snabdevati ceo svet. Treba da čuvamo sebe i da čuvamo naše komšije, ali naše komšije snizuje malo, brate, to, alo bre, nije bre za sve Srbije. Evo ovako, na kraju smo, idu nam izbori 3. aprila. Ne, mi idemo prema izborima. Pa dobro, idemo prema izborima, evo da se ispravimo. Kako ocenjuješ... Sve stariji. Kako ocenjuješ, kako će se oni odvijati, dao si podršku Aleksandru Vučiću, na listi si između ostalog njegove koalicije, kako ti se čini da će sve to događati, možemo li očekivati možda i neke cirkuske predstave posle izbora, vidimo da neke najavljuju incidentne situacije, ali kako ti na to gledaš? Pa prvo, ja mislim da je malo greška do nas. Ja sam izuzetno dobar sa svim, kao kad ti kažem, sa svim ministrima. Ja vidim da se između SNS-a i između njih kuva, ja nikad u to ne ulazim. Ja sam korektan prema svim ministrima. Korektan. Znači, a ne može ministar da izađe i da kaže
Đilas će imati, ili ne znam, ta lista će imati 16.000 posmatrača. To za ministra je neoprostivo. Neoprostivo. To nisu posmatrači. Tako. To su članovi Republičke izborne komisije i članovi biračkih odbora. To su organi za sprovođenje izbora. Imamo 18 izbornih lista. O tako. Od tih 18 izbornih lista, SPS i SNS su sigurno dve vladajuće stranke. O tako. Sve drugo nismo mi. O tako. Znači, ima 16 predstavnika, mogu da imaju 16 predstavnika u RIK-u proširan sastav. Ima 6 onih što ih je Aleksandar Vučić častio, što ja nikad ne bih uradio, to znači imaju 22. Imaju one Suljine, imaju 23 predstavnika u Republičkoj izbornoj komisiji. To je glavni organ za sprovođenje izbora. Je li tako? Mi imamo onih 16 i ova dva 18. Oni imaju 5 predstavnika u RIK-u više nego što to imaju vladajući. Ne sprovodi vlast izbore. Oni kažu vlast će pokrasti izbore. Kako? Kad se organi za sprovođenje izbora, Republička izborna komisija, birački odbor i one lokalne komisije. Gde su oni, ukoliko popune svoj sastav, u većini, verovatno su RIK popunili taj konačni organ, su popunili 100%. Znači, oni imaju više, a vaši gledalci kad dođu na biračko mesto, vidjet će po 30-ak ljudi koji prate izbore i oni svi ravnopravni. Znači, oni utvrđuju rezultat, oni ne posmatraju rezultat, oni ne posmatraju glasačke listiće, oni ih broje, oni utvrđuju rezultat. I sada optužba oni koji su u većini, kako će vlast pokrasti izbore. Vlast obezbeđuje samo novac iz budžeta i, recimo, materijalna sredstva, sale, ove, gde će biti birački odbori, sprejevi, kutije, šta sve treba da se kupi. Shvatate, ali vlast učestvuje na isti način na izborima kao i oni. Vlast ima u proširenom sastavu, koji ima ista prava kao i stalni. Ima 2, a oni imaju 16. Shvatiš? A tamo u onom 23, vlast ima 16, oni imaju 7. Saberi 7 i 16, 23, saberi 2 i 16, 18. Dobro, šta znači onda te najave da će biti... A vaši gledalci treba da znaju da izbore ne sprovodi vlast. Izbore sprovodi opozicija. Ona ima većinu. Slažemo da ima većinu. Ja se slažem odavno s tim. E, a ovaj sud, koji je konačni neki organ ukoliko dođe za sporova, upravni sud, je obrazovao ko? Mi smo ga proglasili nezavisnim sad, je li tako? Pa tako je. Je potpuno nezavisan, od nas je sigurno nezavisan, od bivših nije. Ceo taj sastav gotovo je ko? Imenovan za vreme, postavljen za vreme, žuti. Znači, u svim tim organima, čak i u sudu koji konačno odlučuje ukoliko dođe sporova, je ko? Oni. E sada oni, koji imaju tu vrstu privilegije, ja nikad onih 6 ne bih dao što im je Aleksandar Vučić dao. Nikada. Nikada ne bih pustio Radeta Veljanovskog, opozicionog nosača Letve 5. oktobra, nikada ne bih pustio da on bude neko onom nadzornom telu za rad medija. Što on zastupao, ja sam bio sa onim na dijalog sa opozicijom, on je predstavio Tadićevu stranku. E, sad sam malo nezavisno, pa nikada ne pustio da u REM-u bude Judita Popović. Ja sam i rekao da neću da glasam za nju, preću ruku odseći. Dakle, oni imaju u tom nadzornom, imaju, to se vidi sad po reakcijama i tako dalje. Znači, apsolutno mi smo dopustili da ove izbore sprovodi opozicija. I da nadzire, evo ti nadzori, sad sam ti rekao. Mi dajemo REM, a oni daju stranačke pripadnike. A mi daju REM. A u tom REM-u Judita Popović, članice LDP-a, potvrđuje se skupštine i tako dalje, opoziciono nastrojena protiv nas i tako dalje. Znači, oni apsolutno u tom nadzornom telu, kako što zove za praćenje medija, imaju većinu. Bio si na odboru, predsedavao si. Vidio si ko je sve imenovan onaj drugi nadzorno telo. Znači, apsolutno oni sprovode izbore. I sad oni najavljuju krađu. Čekaj, ako bude krađa, onda samo vi sami sebe možete pokrasti i to vaši gledalci, građani Srbije treba da znaju. I to treba se naglašava. Ne može ministar da kaže, oni će imati 16.000 posmatrača. Neće imati 16.000 posmatrača. Imaće članove Republičke izborne komisije i članove biračkih odbora, ali znaš u kom sastavu. Kad predloži 18 lista, razumem, 16 onih, sem stalnog sastava, oni 16 puta 17.000. A što najavljuju onda krađu? Pa zato što mi
dovoljno kvalitetno, ne kažemo građanima, ljudi, oni organizuju izbore, imaće 200.000 će imati pravo, imaju na 200.000 članova biračkih odbora. I imaju većinu u Republičkoj izbornoj komisiji. I kako je to moguće da im vlast pokrade izbore kad oni imaju tolika prava? Malte ne smo došli do toga da oni organizuju izbore. A ne vlast. A ne vlast. Ne, pa živa istina. A ne vladajuće partije, nemaju većinu više u Republičkoj izbornoj komisiji. Prvo je bilo ono pravilo, ne može da ima više od polovine, ni jedna partija i tako dalje. Oni su imali ranije niz nekih poslaničkih klubova. Jer pazi, parlament posle izbora odmah utvrđuje sastav Republičke izborne komisije. Na osnovu proporcionalnog broja. Proporcionalnog. Oni su dobili 6 od gore, članova RIK. A da nemaju poslanike. Za to treba 90 poslanika. No. I mi im damo i to. I oni tvrde kako će izbori biti pokradeni. Ja očekujem da će oni raditi to. Ali oni ništa više neće dobiti, čak možda i manje, nego što je dobio Siroti Janković. Janković je za njih ispao gromada politička. Očekuješ li da će Aleksandar Vučić dobiti u prvom krugu? Ja mislim da on već dobio. Na. Ali sa ovom podrškom, to će biti razlika jedno 60%. 60, recimo, ako on bude imao jedno 65-70%, oni mogu da doguraju do 10% gore glave. Prvi sledeći kandidat, po meni. Ne može dalje. Ja mislim da je on zaslužio da... Da nije zaslužio da neko ne glasa za njega. Bez obzira što ja tvrdim da on ima i grešak. Ali ko radi taj greši i ne greši, onaj koji ne radi ništa. To su ovi drugi. Oni se bezgrešni, oni ne radi ništa. Njihova kampanja je nikakva, ljudi. Kako oni misle sa takvom... Ne postoji, to je činjenica. Sa takvom kampanjom odu šetati kroz neki grad, skupe 5 ljudi i kao evo mi smo bili, kampanja. Ma kampanja, samo da nas ne pokradu, to je opšta podrška i tako dalje. To je netačno. Netačno, sve vreme lažu. Mi treba da znamo da je glasački listić veoma opasna stvar. Znate. Glasački listić, narod je vlasnik države, on tim glasačkim listićem treba da odredi sudbinu države. I zato ovi koji su usmeni, to doživljavaju, da to njihova zemlja, moja zemlja kao njiva, moja zemlja kao država. I oni na to idu. E sada, treba da znamo da taj glasački listić može da bude opasniji od metka. Metak može da ubije jednog čoveka, a glasački listići mogu da ubije čitave generacije. I zato ja apelujem na naše birače, na birače u Republici Srbiji, da dobro razmisle ko je zaslužio da vodi njihovu državu i ko neće prokockati njihovo poverenje i ko će imati uticaj na izbornu listu koju vodi da, recimo, parlament mu ne može raditi ono, nešto suprotno od nečega što država želi da uradi. Naši građani treba da znaju da upotrebe taj glasački listić u svoje svrhe, samim tim i u državne svrhe, i treba da znaju, ima izreka na izborima, što zaokružiš, to zaslužiš. Hvala, gospodine Rističeviću, na ovom gostovanju. Dobro razmislite o svemu. Čuli ste gospodina Rističevića i ja tvrdim inače, poljoprivreda će se vratiti na velika vrata. Izuzetno na velika vrata. Sve sjajno, sve što imamo, mobilne telefone, tablete, šta god, to jeste budućnost, ali to se ne jede. Jede se ono što proizvede domaćin. I zato cenimo srpskog domaćina, cenimo ono ko nas hrani. Jer uskoro kada veliki svetski državnici najavljuju da će u njihovim zemljama da bude glad i kada izdaju vaučere za hranu, Srbija ipak može da se prehrani vrednošću i upornošću i marljivošću našeg srpskog domaćina. Taj grumen zemlje koji on poseduje je zlata vredan, kao što će i pšenica i kukuruz biti zlata vredni. Mislite o tome. Svako dobro od gospoda. Vidimo se u nekom drugom podcastu ili emisiji, kako god ovo nazovete.